Se nadeće, a da ja platim račune, kad se vratim, doće mi žena na kafu. Sve to tu fino obriš. Dobro. Da mi sve cakom pakom pripremi šorice za kafu tamo, hajde. Šta imam čistit sve očišćeno? Malo ću sad. To je to. E, si li bar ovu obuću mogla slonit? Žene duće. Se upremna šolice, eno izvonje, pristaj, ponesi. Evo. O, hajte žene, bujrum. Hajte, sjeti, sad će kafa, evo sad će se nada donijeti, šta ima? Evo. Nisam plaćala račune dok poplaćaš sve, prođe ti pola dana. Sigurno si šta struje plaćat, vidjela sam iće stavljam poštar u sandičiće one s račune od struje. Opet moje flekete došle. Žene moje, nije da se falim, da se pomjerim s mjesta, ne daj Bože, ali kod mene snahamila sve račune, ide plaćat s novim Passatom 6-om 4x4 karavanom. Odmah se nada prava, cura spremna za udaje. Jes boga, mamina vrijednica, sve mi ona radi, eto ja jutro s očima platila račune. Ona je sve očisla, ja došla ovdje, ona kauč pomjerila skroz tamo kod vrata, briše dole, ja govorim, ma ne moraš, čer se nada toliko. Ovdje bo ona manjel, šta ćeš? Ona kaže, ja volim mama da ja to sve fino očistim, eto. A ja kad to naša se nada sredi, nešto mi se prispalo. Joj, tako je moja snahamila, jedno treći put već od nove godine kreće. 100%. Evo, šećer. Prazna ti ta šećernica, čer se nada. Čer se nada nas šećera u tu šećernicu, vidi, nestalo. Ja jutro spila, ona nije vidjela da sam ja pila, sigurno. Evo sad ću, ja ću zasut kafu dok ti to. Evo ga, Fiki. Evo šećer. A draga, bit šojce ti naraspada, nismo razbijala. A, vidi, stvarno. Gdje će se nada, evo te ova zelena, ponesi maj glavu. Hajde, bolam, ko da je bitno kakve boje, daj meni tu. Curs, ste našli tu zamet, ko da je bitno kakve boje. Čuo sam sinoć nešto palo, pa rekao da nije iz šojce baš. Ma joj, u mene tamo u kuhinji nije nešto svjetlost, dobra i ja vas da pomiješam ove zelene i plave, šta ćeš kad je skoro ista? Pitio, koja je boja? Plava. Evo mulekelefeleketa i tebi. Pa, drak, iju. Draga mulekelefeleketa, u škaf pomeni prosut. Ispadoš je naočale. Ne, bore mulekelefeleketa, pusti naočale, kakve naočale, dofatit ću ja, posle ostavi. Nema veze, evo ispod kauča, sočle, sad ću ja. Pusti bona. Evo. Ne znam, bogam, koji je kao se nada brisala, izvlačila, ali ovaj mešini nije.